Kako kažu, u gradskoj toplani prethodnom godinom mogu da budu zadovoljni jer je zamenjeno oko 2,5 km toplovodne mreže i u to uloženo blizu 35 miliona dinara, ne računajući amortizaciju i remonte ostalih postrojenja. Posle 15 godina gubici su svedeni na minimum, što je dovoljan podsticaj da se radi na unapređenju mreže, te će se i u ovoj godini nastaviti sa modernizacijom sistema. Sa lokalnom samoupravom smo imali sastanak što se tiče novih investicija, tako da nam je u planu da za tokom leta odradimo ulicu Slikara Milovanovića, Kosovsku ulicu, Železničku ulicu i Cankare ulicu. To su neke ulice koje će toplana raditi u slučaju da budu novih asfaltiranja, ali imat ćemo i mi neke naše ulice koje redovno održavamo, koje su mimo plana gradske uprave, ali u svakom slučaju te četiri ulice su glavne gde ćemo baciti akcenat i fokus da se odrade za ovo leto. Mi u kontinuitetu radimo svake godine obnavljanje naše toplovodne mreže. Kao što sami znate, rok trajanja tih cevi je oko 10 godina, tako da je to jedan krug koji traje i koji će uvek trajati. Svake godine ćemo menjati deo po deo i nadamo se da ćemo svake godine raditi što više možemo. Mi smo na početku grejne sezone imali dosta problema sa curenjima i pucanjima nekih delova grada. Mogu vam reći da su to delovi grada koji nisu menjani u proteklih 15-20 godina. Tako da sve ovo što smo menjali u zadnjih 5 godina apsolutno je u dobrom stanju, nismo imali problema sa time. Takođe mogu reći da smo posle sigurno 10-15 i više godina sveli gubitke na minimumu, istorijsku minimumu za gradsku toplanu. Mi do sada nikad nismo imali situaciju da gradska toplana ima 5 metara kubnih gubitaka vode po času za ovaj period, tako da to može samo biti podsticaj da dalje radimo na unapređenju naše mreže. Inače, usled niskih temperatura, rukovodstvo gradske toplane donelo je odluku da putem sva četiri toplotna izvora proizvodi energiju bez prekida 48 sati u kontinuitetu.